I eto šta ti je život. Doljuče sve savršeno. Sve super. I u jednom momentu, zbog jedne male greškice, ako je uopšte greškica, samo se sve sruši kao kula od karata. Uloži čovek sebe. Uloži čovek i tu mladost i sve, ej, ali... Boško, aj prekini. Pa. Aj prekini, molim te. Šta si ti uložio? Dvije godine radiš ovdje. A ja i tvoj kolega godinama stvaram ovo preduzeće, ginemo. Pa tebe će brat negdje prebaciti. A ti imaš gdje da odeš, a gdje mi da idemo? Dobro si ti Đoko rekao, ispod mosta. Ućemo mi završiti. Ne, mene on hoće. Mene. Ja sam od njega napravio ovo što je sad. Neće on svedoke da ima. On mene hoće da skloni. Meni preko politički veza kopa rupu, pa vidite da je sve to politički. Idem ja, idem samo da se javim, da se oprostim od Miloša, da saopštim Magdi. Jao, jadnicu, morat ću da je tešim. Mo, ne brine za Magdicu, nju braca, već tješi koliko čuje, sve u 16. Ej, Dragane, mora posljednji dan, mislim... Đuko, pa nije valjda sve gotovo? Sve. Pa čekaj, čovječe, dragi, pa nisi valjda i ti odustao. Pa ti uvijek, ti si lukava, bačvanska jedna glava, ti si, ti, da kažem, izvlačio se nas iz gorih problema zadnjih 30 godina, pa mora biti neko rješenje. Nema. A ovaj tvoj, da kažem, bačvanski samostalni sindikat arhivatora, jeba ga, njih nije malo u firmi. Zvao sam. Hoće se okupiti, čovječe, dragi. Pa na pravdi Boga nas je otralo iz firme. Hoće. Hoće? Hoće. Pa jel vidiš da nije gotovo sve? Pa nema, znaju ljudi šta je nepravda, razumiješ? Šta će biti? Hoće biti neki štrajk glađu, stirofor, šta ja znam? Hoće se okupljati? Kad će se okupljati? Večeras prave jel... proslavu, Dragane. Pu, govna podmitljiva, znao sam. Ma dobro je tebi Čača govorio, Dragane. Ne moš ti biti jedini pošten... Da kažem, i ti, Đoko, u krugu nepoštenih, jer ti si njima opasnost, razumiješ? Eto šta se dešava, ne. Svojim poštenim radom šta postigneš. A ne znam, jesi ti razmišljao? Mislim, malo me da ti pravo kažem i sramota ovo reći, pogotovo djeda Đure. Nego da mi... Da mi, da kažem, malog pustimo nizvodu. A? Pa šta, njega će braco lako prebaciti, razumiješ? Kažemo, on je izgubio i mi iznad vode, on na drugo mjesto. Probo, sinoć. Otišao, direktno kod pigmeja kući. Pokucao na vrata. 25 kila piletine u gajbici i otkoštene. Ja sam držao Dragane u rukama. Da 25 kila. Dobro, 14-15 manja gajbica. Ja kucam. Tišina, mukla tišina. Samo se čuje zvuk lifta i dečija graja u dvorištu. On otvori vrata, vidi me, gleda me, a ja ovako. Skidam ga pogledom. Znači, onda si mu rekao, jel' tako? Boškić je izgubio predmet. On ga je uzeo da ga rješava. On ga je izgubio, a ja i Dragan nismo imali veze sa tim. Ne, Dragane, ne. Ponudio sam mu svoju glavu na pladnju. Znam da mene hoće. Rekao sam, evo, evo moja glava, uzmi mene, nemoj druge. Pa što da to radiš? Šta će ti još dve žrtve? Nema potrebe da drugi nevini stradaju. Napokon si dočekao svojih 5 minuta. Čekaj, politički si me slobio. Svoju glavu. Politički si me slobio. Ej, nemoj meni te priče, molim te. Dobro. Molim te, samo to nemoj. Nisam mu ponudio baš svoju, ponudio sam mu tvoju, ali svejedno, neće ni da čuje! Sve hoće napolje, sve hoće da nas istera. Neće da se zaustavi na jednom. Nema kraja, Dragane. Još bi uzeo ono pile jedno i kaže, evo ti ovo tvoje pile, nosi ga. Ej, Dobrosavljev da ne uzme, da kaže mi čekaj, to. Čekaj, stani malo. Ti imaš pile od 15 kila. Nije 15, 6, 7 kila, koliko može... Ej, jel me ti sad zajebavaš s kilažom? Jel, ja sam to dočekao. Nema više ništa što kaže Žika, večerali smo. Gotovo je. Moji su drugovi žestoki momci velikog srca. Predmet! Kad se veli, kad se ljubi, kad se puca, dole to Aljaska i Lokoslavi. Bravo, Boški! Veli se sretno. Bravo, spašeni smo! Bravo! Otkud ti, sine moj? Odlično, bravo! Kako, sine moj? Draga naša,
Kako ne razmišljamo? Jel Velinko Klađ svaki dan posle posla ode kod Anđe da popije rakiju pre nego što ode kući? Jel tako? Kako se ne setimo toga? Tamo je njega uvatilo. Razumete? Došla hitna, pokupila ga, osto predmet na stolu i ona rakija nepopijena. Razumete? Anđe uzela, donela Milošu, paf, gotova stvar. Spašeni. Pa daj čovječ, urmo da ga rješavamo. 12 sati je treba kod džubreta da bude rješen? Na stolu. Rješen? Velinko je sve završio, pečat pali. Gotovo spašeni. Prelepo. Uf. Za tri primjerka. Da kažem, krasnopis. Ne vide se tragovi indiga. Pečetnjak na svom mestu. Fantazija. Boga mi, ja ovako nešto još nisam vidio. Ali ga je uradio svaka mu čast. Svaka ti čast. Ja. Čekaj. Ja ću se javiti. Ovo zadovoljstvo prepustite meni. Izvolite. Hello? Glavni arhivator Čevarkev... Znam da nije glavni arhivator. Pa šta mi radite, direktore, dobri, dobrosavlje. Šta? Nemojte vikati, pa kako di smo mi? Po kancelariji smo, direktore, druže. Pa moramo da radimo, nismo mi direktori da ležimo. A? Da. Sve je rešeno. Ne brinite ništa. Moći ćete je u starački da... Šta? Koga je rešio? Koga je rešio? Mi! Ko će ga drugi rešiti? Mi smo ti koji 30 godina rešavamo sve. Pa smo rešili ovo! Da. Važi. Pozdravite vašu mamu. Prijatno želim. E, tako. Spasi. E, tako. Možda smo trebali pomenemo, mislim, Velinka da pomenete grehe. Pa je, Zoko, mali je upravo. Trebao si pomenuti Velju, jebi ga ipak. Šta on ima od toga? Šta on ima od toga, pitam te? On je sad na bolje mestu, razumete? Ja znam, ali što kaže moj deda, grom će na sve satrati. Ej, Boškić, aj dosta više Srbijanci vi sa tim vašim udrolijama, da vi znate nešto ne bi vi imali samo mali na dva reda. Aj, molim te, dište se. Idemo da proslavimo na piće.